Obuka traje 25 dana. Održava se u dva nastavna centra, Mitrovo polje i Dobre vode. Posle prve nedelje broj se već prepolovio, ali kandidati odustaju sami. Ko ima volju, ko ima želju, može da izdrži do kraja. Smatram da je ovo pravi način da služimo svoje zemlji i svom narodu. Ovde sam zato što volim žandarmeriju i način rada na koji jedinica radi i čast mi je biti u takvoj elitnoj jedinici kao što je žandarmerija. Tokom obuke mnogo je fizičkih aktivnosti, noćnih uzbuna, teških zadataka, a najmanje odmora. Obuhvaćene su mnoge taktičke vežbe koje bi trebale pripadnike da pripreme za realne situacije. Sam taj patriotizam. Znači imamo dosta tih pesama gde se pominje Srbija u tom trenutku kada već ne može više on kroz sam taj pomen reči Srbija, kada treba da se bori za majku Srbiju, onda mu to daje neku dodatnu energiju i snagu. Kandidate pripremaju instruktori koji su prošli mnogo kompleksnije i zahtevnije obuke u zemlji i inostranstvu, pa stečena znanja prenose na mlade kolege. Testiranje praktičnog i teorijskog stečenog znanja vrši se svaki peti dan. Razlog je sama nova sistematizacija jedinice žandarmerije i povećanje brojnog stanja, pa samim tim i u toku i prijem novih pripadnika za izvršavanje bezbednosnih zadataka koje žandarmerija izvršava. A kao što svi znamo, žandarmerija izvršava najsloženije bezbednosne zadatke, pa zato i zahteva izuzetne ljude. Pripadnici koji završe selektivnu obuku uspešno se raspoređuju u jedinice žandarmerije na izvršavanju bezbednosnih zadataka, ali se samim tim dalje usavršavaju. Znači, za njih obuka nije završena. Kandidati u većini slučajeva odustaju sami. Za to postoji sada već tradicionalan način – udarac u gong. Taj udarac u gong, kao i što ovde što vidite, imamo i ogledalo da on kad bude došao ovde, pogleda se još jednom, možda se tada i predomisli, a ako ne, krajnja odluka je njegova da udari ovde, jer kažem, uvek su se neke vesti oglašavale sa nekim zvučnim efektom, tako da i ovo je znak da se nešto dešava. Zdravstveno stanje polaznika prati svakodnevno lekar i o svakom od njih vodi preciznu evidenciju. Često je razlog odustajanja i fizička povreda. Bez obzira na vremenske uslove, kiša, sneg, sunce, vetar, obuka se nikako ne prekida. Ovi momci prolaze teške zadatke i nakon 25 dana obuke sigurno su spremni na sve. Iz Dobrih voda za Televiziju Vojvodine, Jelena Pejački.